materijali su samo i zanimljivo. Mnogo su postali ljudi. Pohlepni su. Samo gledaju pare, ako imaš pare, onda si dobar čovek, onda kaže, kao ako si u stranci, dobar si, da uđem u stranku, da mi daš stan, da mi daš, razumeš? A kad treba da budem prijatelj s tobom, onda ne razumeš. Samo kad uspem, onda kao bodem oči. A kad sam bedan, onda nema nikoga da mi pomogne. To su ljudi čudni, evo. I kad ja pevam, oni se svi nešto ljubomorni. I samo nešto kao komentariš, što ti ne pevaš? Što oni ne rade. Da. Svi ljubomorni. Što ne ume da onda otpeva pesmu, šta, ono, za narod, ovako iz duše, ono. A ne ono... Tele... Samo da komentariš. Da. Kao da si uradio nešto, ne znam nije šta, a ne otpeva pesmu. I samo nešto zubi njegovi, moji im smetaju. Šta si ovakav, šta si onakav. Da. Šta njima to smeta? Šta? Šta menja tvoju ličnost to? Kakvi su tebi zubi, mislim? Ko su ne kapiraju? Znači, koliko su ljudi primitivni, ono? Primitivni. Svi su primitivni. Samo ih zanima da li imaš pare. Nemaš. A kad si dobar i plemeniti, onda te svi... Svi su... A kako to kažu? Uče nas da budemo pošteni, a ovamo kad si pošten, onda ti svi jebu. Onda najviše ispaštaš. Da. I onda postaneš lud. Kaže, evo ludaka. Kako? Evo ludaka... Ali zato što je pošten. Da. Kako sad? Sad nešto tu... Nije mi jasno. Šta kao, jela me diro. Diro danas, 88 autobus, ja pričao, on kao, šta ti se dereš, ono, a nije teo, nego kad sam izašao, on me malo rukom, ono, šta, zašto on mene tu, šta imam s tim, niko, da je neko rekao nešto, pa niko ništa nije rekao, ljudi su se smejali. Kao da radiš, kao da si počinio. Zločin. Kao da si zločin. Da. Mislim, više se obaziru na tako neke normalne stvari, lepe stvari, nego se obaziru na stvarno loše zločine. Mislim, kao da si počinio, ne znam ni ja šta. A što sam pričao, što stvari znam i imam šta da kažem, ono. Da. Mislim, ne kapiram, ono, znači osuđuju mene. Smijavaju ljude, šta? Da, što sam, ono, osjetio sam se živim, a ne ono ko sveća, ono, kao, živ si, a u stvari, ono, ne, ono, ne, ja ne mogu ko drugi. Njima isto se neću, samo njima smeta kad je neko drugačiji od njih, kada, pošto oni, svi ljudi su isti, ako neko je malo drugačiji od tog istog, onda se to komentariše, to se bude ljubomorno te osobe, mislim. Ne, a što im frka ono? Šta? Zdravo, zdravo. Kako ste? Kaži nešto, kaži nešto. Kaži nešto, mrale. Ne znam zašto bi to ljudima smetalo. A što? A svi vole da gledaju, a u stvari, ovaj, kao Kobajagi, sve super, a u stvari ti, ono, kao da sam najgori čovek, ono. Kao da si počinio, ne znam nije šta, a ne da snimaš klipove za YouTube, da smejavaš ljude. Šta je loše? Evo i primjer, ko bi tebe sad tako pažnju dao i ljubav i da te neko eto snimi i da kažeš nešto? Niko. A i ne bi ti ni pričala sa njima. Znači, oni su previše loši. Znači, ja jedini pravim klipove koji su realni i iskreni i nema i kaže, pomeramo granice ono, tog materijalnog. I ne vole ljudi kad si previše duhovan. Znaš ono, kad si srećan. Pa njima... Svi isti... Nezanimljivi. Ako se pojavi neko zanimljiv, to ono... Zdravo, zdravo, zdravo. Pa njima umesto da im bude drago što se neko pojavio koji je drugačiji od svih, oni su ljubomorni, oni to komentarišu. A zapravo bi samo htjeli da budu tako svi. Pa ja se skonto sladom, no mi dobar lik. Da ju svi znaju. Ali ako samo te kritikuju nešto, ne znam zbog čega bi te kritikuju. A što ako sam ja pobedio tu materijalnost? Zdravo, zdravo, mrane! Kako si? Pobedio sam materijalnost, mislim. Da. Nisam teo da naplatim to što radim
i radim iz ljubavi. I oni svi kažu, zašto ovaj radi bez para? Što mora sve kroz pare? Što mora? Najveći ljudi su bili siromašni i delili ljubav. Zdravo, zdravo. Nije poenta pare, pare su... Pare su nervi. Znači, da kako prije, ako imaš para, onda si kao dobar čovjek. A sve je to mafija, ono, u filmovima, ono, ja sam gledao neki film kako neka mafija ukrala čerku, pa onda Van Damme se uključio u to, prvo nije teo, i poslije mu bilo žao, nije mogao da spava i on uključio se u tu borbu, a bio je profesionalni taj vojnik. I pomogao je tim roditeljima i oni su namestili kao da je ona mrtva, u stvari su stavili neku drugu slično njoj. I u stvari na kraju su spasli nju, ali ovaj isekao prst, taj mafijaš. I na kraju i policija došla i Van Damme je pomogao da u stvari da se te ženske oslobode, jer on ih je držao u nekom zatvoru, eksploatacija, to se zove belo roblje. On ih je pripremao za belo roblje. Kupovao tako, ne znam, na tržištu, ne znam koliko je davo, držao ih tako na vodi, da bi ih jednog dana prodao nekom tamo Arapinu ili ne znam ono, znači šta ono, mislim, a mene, ja koji širim ljubav, znači mene osuđuju. Baš su ljudi ono, katastrofa. Ono. Baš sam gledao komentare, znači katastrofa su ono. Ne znam zašto, zbog čega. Čekaj, ako si ti uz mene, šta ja imam, šta sam ja tebe iskoristio? Šta sam, pričali smo ono. Svaki dobro ja slanjam, niko nije primao. Ja slanjam da te gledam, ne da kao to. A ne znam zašto bi komentarisali. A što, ako je neko prišao meni i pričao, ja to snimio, stavio da vide ljudi i šta? Ono, da i drugima dam šansu, da i oni kažu nešto. Da se čuti. Da. Imaš i ti pravo da kažeš. Evo, ja sam poklonio pažnju tebi, ono, maksimalno. Što niko ne bi učinio, u stvari. Ali tužno, da zapravo. Aha, čekaj sad da uzostavim ovo.